da. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti si ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja koja na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpušti nam duša naša. Organizatora nema, tek toliko da ne bi neko neke krivo pisalo, organizatora danas nema. Svi smo se okupili samo inicijativno i krenuli smo ovdje čisto iz Molice i prošetati se samo da dokažemo da imamo pravo biti ovdje. Čudi me da ne štrajkaju. Da. Čudi me da Sabor ne štrajka. Ima neki razlog. Ne zna koji. Svi. Gornji grada Zagrada, javno okupljanje. Ko se okuplja? Ne. Ja vas molim da mi objasnite zakon zbog čega ova zastava stoji na Hrvatskom saboru. Tako je. Ja bih vas molio da mi to objasnite, jer po Ustavu i zakonu, u našem Ustavu i našem zakonu o zastavima, ova zastava ne priliči da je na našim državama. Molio samo kamere dok vraćam osobne iskaznice da se sklone.